Luka Ivanović, poznatiji kao Luke Black, predstavnik je Srbije na ovogodišnjoj pesmi Eurovizije. I publika i stručni žiri su odabrali njegovu pesmu Samo mi se spava za najveće muzičko takmičenje na svetu koje će se održati u maju u Velikoj Britaniji. I sad imam ja mnogo pitanja za njega, ali me interesuje da li je spavao posle pobjede na domaćem takmičenju. To je uzbuđenje, neverovatno sigurno bilo. Čemu se nada u Liverpoolu, s obzirom da smo skočili na kladionicama. Luka Jovanović, on je moj gost. Bravo, Luka. Ja znam da si ti već bio ovde, ali ti ja se nismo upoznali, drago mi je se. Drago mi je, Jovana, dobrodošao. Kako si, Luka? Dobro sam, evo, pokušao sam juče da spavam posle neprospavane noći slavljanja. Nisam uspeo. Nisi, jel da? Nisam i morao sam juče i da radim za svoj posao u Engleskoj. Tako da, eto, nisam uopšte uspeo da se odmorim. Čestitam ti, svaka ti čast. Mislim, uspeo si nešto što je delovalo, znaš, sve te tri večeri, nekako mi se činilo da ti spadaš u onaj manjinski deo neke muzičke scene, maltene underground. Jesi ti imao taj utisak tokom takmičenja? Pa jesam. Ja sam imao utisak da sam deo pop scene, koja je, nažalost, underground u Srbiji. Postala, tako je, da. Da, tako da se nadam da... Ali mi je bilo toliko drago da je bilo puno ljudi, puno takmičara koji su zapravo predstavljali pop muziku i stvarno mnogo više ove godine nego prošle godine. I mislim da je konstruktivna pobjeda donela dosta promjena u tome. Jeste, neki potpuno novi stil je donela, da, novi muzički pravac. Ali ono što jeste činjenica je da si važio za jednog od favorita, onako nezvanično, i pričalo se i pre nego što je počelo samo takmičenje, i podržali su te muzičari, podržala te i Konstrakta. Kasnije smo shvatili koja je tvoja veza sa Konstraktom, ali ajde ispričaj nam tu priču, to me interesuje. Dakle, kako neko ko u nekom momentu sumnja u sebe, ako je to tačno sad što pišu mediji, da si sumnjao i u svoju karijeru i u muziku i u svoju muzičku budućnost, kako rešiš da uopšte pošalješ pesmu na konkurs za Beoviziju? Pa ja sam stvarno, kad sam imao 20 godina, to jest pre 10 godina kad sam krenuo da se baš bavim muzikom, mislio sam, jao, svet je moj, ja sam najbolji na svetu, svi mene samo čekaju. Međutim, naravno, to nije način na koji treba da se razmišlja, i naišao sam na dosta velike prepreke koje muzička industrija, pa i sama muzička disciplina donose. Ti si i autor i izvođač. Jeste, tako je. Nisam uspeo u toku tih godina da se kao disciplinujem kao muzičar, i kako sam napunio 30 godina... Što to znači? Kako da se disciplinuješ? U kom smislu? Ja mislim da svaki muzičar treba da svaki dan radi na svojim skillovima, na svom vokalu, na svom izgledu također, na svojim idejama, da piše i onda da izabere najbolju muziku. Ja to uopšte nisam radio, i kako sam napunio 30 godina, nekako mi je postalo sve jedno za sve, i dobio sam neko neočekivano samopouzdanje, i onda sam rekao, ajde, eto to. I kad si napisao ovu pesmu? Pa ovu pesmu sam napisao u toku pandemije, iako nema nikakve preterane veze sa pandemijom i ne govori o pandemiji, niti nastup govori o pandemiji. Ali sam napisao tako što sam hteo da pobegnem od stvarnosti, i ja sam išao u nestvarnost tako što sam igrao puno igrice, s drugim ljudima sam pričao, oni su na drugačije načine se odcepljivali od stvarnosti, i meni je odgovaralo to u nekom trenutku. Međutim, kada sam shvatio da šta se sve dešava dok mi samo tako, eto, ne radimo ništa, da, onda sam shvatio da ipak treba da se malo i probudimo, malo da se i pomučimo da bismo doneli neku promjenu u sebi ili izvan. A stvarno spava mlađa generacija? Je li stvarno letargična? Pa desentisizovana je, ako to mogu da kažem. U smislu, nema... Mislim da može svašta sada da se desi, jer su svaki mogući oblik medija pogledali, na primjer, i sada svaka vest može da bude onako, pa dobro, kao i svaki... Kako mi veze ima, proći će i ovo, jel? Pa jeste, u suštini da, ali mislim da neke stvari stvarno i mogu da se promene.
to jest mi možemo da budemo deo te promene. Kakve veze ima Konstrakta sa ovom pesmom? Konstrakta nema veze sa ovom pesmom, ima veze Milovan Bošković koji je dodao ove završne dodire produkcije, ali Konstrakta ima veze tako što mi je bila mentalna podrška jer ni ona ni ja nismo, mislim ona tada i ja sad nismo navikli da budemo u ovom formatu i u ovoj veličini takmičenja i pažnje, tako da stvarno mi je bila mnogo velika podrška kao prijatelj pre svega jer se znamo više od 10 godina da mi samo kažu šta, kako da treba da se osjećam. To je to. Ali dobro, jeste, ovo je velika pažnja koja je fokusirana u samo par dana. I verujem da je pre taj prvi nastup da si imao, sigurno sam tremu, bez obzira na sve probe koje ste uradili. Nije to jednostavno. Ti treba da izađeš i da daš svoje najbolje, a ti se u tom trenutku osjećaš nesigurno, loše u smislu, imaš sigurna sam tremu. A sve treba da ispuniš. I audio i vizualno. Jeste, tako je. Ja nikad nisam nastupao s koreografijom, nikad nisam nastupao na velikoj sceni, nikada nisam kidao kablove iz leđa ljudi dok skrimujem na stage-u. Tako da stvarno nisam nikad te stvari radio. Ja ne smatram te probe, na tim probama ja nisam nikad ništa posebno dao sve od sebe. Ja sam za prvo polufinale i za finale još više dao sve od sebe, a možda sam eto, iako nije bilo publike, ono, 2 miliona ljudi je to gledalo i znao sam u tom trenutku. Jesi imao taj osjećaj da te gleda u tom trenutku mnogo ljudi? Mnogo sam se, nikad mi se to nije desilo, tako da mi je samo mozak ovako nekako se isključio i bio sam nekako u svom svetu, ali u finalu sam više se zezao i bio performer. Ja mislim tako da mi se mnogo više sviđa taj moment. Jeste, pa dobro, da. I to ću nastaviti. I baš sam pričao i kao jedan od savjeta koji sam dobio od Konstrakta jeste da što više budem nastupao, onda ću više biti performer. Pa dobro, pa naravno. Ne mogu se samo rodim za scenu i to je to. Pa da, ali čini mi se da, znaš, ljudi koji pokušavaju da urade nešto što nije u nekom momentu mainstream, da dođu do momenta kada kažu, e, stvarno ne mogu više, nemam snage više da se borim, idem u Englesku, idem da živim negde drugo, tamo će mi biti bolje, tamo će me bolje razumeti, a onda se verovatno tamo tek suočavaju sa raznim razočaranjima, sa neuspesima, em nisi svoj na svom, em si u stranoj državi, em je veća konkurencija i veći su problemi. Jel imaš sad naknadnu pamet u smislu muzičke budućnosti u Srbiji? Prvo ovako, ja sam se preselio u Englesku zato što sam eto, isto donio neku odluku ishitrenu, ja nisam tamo nikad bio, kad sam se preselio, mislio sam, jo, što, evo, ne sviđa mi se uopšte grad, nedostaje mi mama i tata i moja kuća i sve, ali Engleska, za razliku od Srbije, koja mi mnogo nedostaje, nikad se ne bih preselio da sam mogao ovdje da napravim neku muzičku karijeru. Ti sad živiš u Londonu, jel? Jeste, da, i radim ono normalan posao, radio sam i u restoranu. A šta sad radiš? Sada radim u izdavačkoj kući kao menadžer, eto, to je to. I ne mogu da se pohvatam sa menadžovanjem sebe i menadžovanjem drugih umetnika. Jesu znali oni da ti ideš u Srbiju, da se takmičiš? Pa jesu, moj šef je, evo super mogu kažem, lud čovjek, neće me razumeti. On podržava me kao stvarno i super je, samo... Samo mi je super ta njihova fleksibilnost. Kao, da, idi, super. Idi, takmiči se, ja? Da, i javio sam mu baš da sam pobedio i sad se boji da ću da dam otkaz. Ali vidjet ćemo. Dobro, ali je li bilo muzike u Engleskoj? Jeste, tu sam, ja mislim, dobio tu disciplinu o kojoj sam pričao, a to je da sam tek tad krenuo na časove pevanja i da sam krenuo i da sviram drugi muzički instrument svaki dan i da pišem mnogo više i da upoznam druge ljude, druge artiste i da vidim kako je to kada onako se skupe ljudi koji uopšte ne rade ni za novac, ni za šta, nego samo hoće da se bave time i to je nešto o čemu sam uvek sanjao, tako da definitivno mi je to donelo tu novu pamet i radujem se da apsolutno te iste stvari radim i ovdje
pa možda čak i sa nekim učesnicima koji su bili na pesmi za Euroviziju, da stvarno ljudi sarađuju jedni s drugima i da prave tu super umetnost i vidim da se svest i publika menja, možda ne većinski, ali menja se. Kako ne većinski? Mislim, neko će, nisi ti pobedio slučajno, ti si pobedio glasovima žirija i publike. Dakle, to sve kad se, mislim, ja sam videla da si ti bio šokiran. Ti kad se proglašava pobednik, ti kao da ne govore o tebi, jel da? Ja sam mislio da sam ja favorit u inostranstvu. Ja nisam znala da su mene ljudi ovde voleli. Zato sam se nekako i nisam se ni nadao. Jer nije da ja nisam znao da ljudi hvale pesmu i to, ali sam stvarno mislio da je većinski dolazilo od inostrane publike. Ali... Ali to su opet naši koji žive u inostranstvu. Mislim, njih interesuje ono što se dešava na našem domaćem takmičenju. Pa prosto mislim da su dobro imati oba mozga, imati i taj inostran, imati i ovaj ovde, zbog prosto samo otvorenosti ka svetu. Mislim da onda naši ljudi imaju te najbolje od oba sveta, tako da, eto, mnogo im hvala na podršci. Dakle, posle Nine, po glasovima žirija si bio u stvari na drugom mestu, ona je... Ona je bila prva, od publike si dobio, je li tako, najviše glasova? Mislite, Nađe? Nađe, izvini, da. Da, nisam dobio ni od publike najviše glasova, je dobio Princ. Princ, jel da? Ali meni je to potpuno, mislim, i logično, onako nekako je više kulturno, da kažem, baš je na prvu loptu srpsko, ali ja sam imao već koketiranje sa tim novim, kako da kažem, shvatanjem toga što znači biti Srbin i ranije u svojoj karijeri. Imao sam taj neki kao pokret, nije Slavik. I mislim da kao samo mi se spava, bukvalno jeste deo jedne količine Srbije koje kao samo niko ne vidi. Ljudi spavaju na tu količinu, da. Da, pa mnogi spavaju. Samo je pitanje kada ćemo se probuditi. Evo, nikad nije kasno. Kad ću se ja probuditi? To je najbolje pitanje. Jesi, nisi probudio još. Pa, ne, ovo je super vreme. Ovo nije mi kao prerano, ali pošto nisam uopšte spavao... Pa, ali imaš važan sastanak sad u RTS-u, je li tako? U 12? Jest. Već ja moram da te pustim zato što moraš da ideš, ali pretpostavljam da ćeš sad dogovarati planove, da ćeš dogovarati kako treba da izgleda taj nastup i oni to rade super, najbolje to rade profesionalno i verujem da ćeš uživati. Ovo je sada do maja jedna lepa vožnja koja će ti promeniti život. Pa... Ovo je stvarno, najviše čemu se radujem je da svaki dan radim na ovom nastupu i da ne radujem se toliko kao da nešto u medijima radim, ali se radujem da kao baš vežbam, da ono šijem kostime, da pravim novu scenografiju ili bolju ili tako nešto. Znači, stvarno se mnogo radujem u tom procesu i što ću da se družim sa svojim timom dosta. Plašio sam se ako ne pobedim da ih... neću više videti, ali i onda sam se stvarno ekstra potrudio u finalu da budeš najbolji, da bi mogo da nastavimo druženje. Hvala ti mnogo, srećno. Pratit ćeš verovatno sad i kako malo rasteš na kladionicama. Verujem da tu ima... Si video? A na kladionicama u Srbiji ili... Ne, u Srbiji, to su ove evropske kladionice koje prate. Aha, nisam video. Malo po malo, sad sve zavisi... Od tebe. Ja mislim da si na 13. poziciji bio juče. Kao top 13? Top 13. Wow. Neka ti pobeda bude imperativ, kao i ovde. Nije to tako nedostižno da ti kažem. Idem da stvarno ću da se potrudim 150.000% da predstavim svoju zemlju u najboljem svetlu i da pokidam tamo. Sigurno sam da hoćeš. Hvala ti mnogo na gostovanju i vidjet ćemo se još, nadam se, do tog Liverpoola. Naravno, hvala. Hvala.